Ajde, svirajte nešto. Ajde, bude lakše. Ti si ono što mi treba. Ima magarca. I tri konja koji sve znaju. A i ja sam bolje od onog tačnog podne. Ko na nas krene, iz mesta je najbolje. Želim vam se utopio. Šta će biti s kućom? Zapalit ću je. Moglo bi drugu pišti da se zameri na nemoralno držanje. U smislu sa ženom. Žena je za druga pištu ljubavnica. Ti se jako dopadaš mojemu šefu. Pa kaj zato? Mene gospoda ne zanima. Gospod dojde i pejde. Šta sam ja? Ti sam ja prostitutka? Reži glupača kroz prozor ću te baciti. Slušaj, sura. Bila moja ženska, sad je tvoja ženska, svršen posao. Ti misliš da mi zbog pizde hapsimo? Sredit ćemo to nekako. Ma šta ćemo pre da sredimo, šta? Neke stvari ne mogu da se srede, bre. Pa sve ću da vas pobijem. Sve ću da vas pobijem. Lijepo sam im rekao i visinu i širinu i opet su mi napravili tisne da tišnje ne more biti. Jedino se tako mogu vratiti svojoj ženi i dobiti penziju. Ti mrtvac. E?